A dakle, kao što znate, ZOIN zakon usvojen u Srbiji pre 3 godine poslužit će kao osnova za kreiranje evropske platforme za rešavanje problema dijagnostike retkih bolesti. Zakon o prevenciji, dijagnostici genetičkih bolesti i genetički uslovljenih anomalije retkih bolesti, kako glasi njegov pun naziv, inicirali su roditelji Zoje Mirosavljević, koja je preminula od Batenove bolesti, a podršku zakonu dale su sve poslaničke grupe. Bojana Mirosavljević je naša gošća ovog jutra. Bojana, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro nam došli u jutarnji program. Evo, prošlo je 3 godine od kako je zakon usvojen. Veliku stvar ste uradili. Više od 1000 mališana je dobilo dijagnozu. Jeste. Ja moram samo da kažem da to nisu samo deca u pitanju. Dakle, 10% od tih 1023 osoba koje je dobilo dijagnozu su u stvari odrasli koji preko 20 godina čekaju svoju pravu dijagnozu. Tako da i zakon uopšte nije ograničen na decu, nego jednostavno preko 85% retkih bolesti su u stvari dečije i zato se i govori uglavnom o deci, ali zaista je to velika stvar. Mi kad smo ulazili u sam proces iniciranja ZOIN-og zakona, nismo imali pojma da je to toliko velika stvar. Da, prisustvovali ste u Ujedinjenim nacijama na velikom skupu o retkim bolestima. Kakve utiske nosite? Pa, ja sam bila veoma ponosna na svoju Zoju. Bila sam ponosna na svu bolesnu decu koja su svoju bitku izgubila, ali nije bilo uzaludno. Borba njihova je bila velika. Ujedinjene nacije su bile impresionirane činjenicom da u stvari takav jedan zakon dolazi od običnog čoveka koji nije politički angažovan i posebno ih je impresionirala činjenica da je zakon jednoglasno usvojen. To se zaista veoma retko dešava i tamo i kod nas. Da li su se pitali zašto jedan čovek treba toliko da se bori, a da sistem ne reaguje? Ako kažete da su bili oduševljeni time da je to borba jednog običnog čoveka koja nema nikakvu političku podršku. Pa znate kako, zdravstveni sistem tamo u Americi je potpuno drugačije organizovan, ali daleko od toga da retke bolesti tamo nemaju problema. Takođe ima problema, ali moram da naglasim da je put do dijagnoze mnogo lakši i mnogo brži, što je ključna stvar u ovom pitanju. Ono što smo mi uradili i što je činjenica je da sada deca mnogo, mnogo brže dolaze do svoje dijagnoze, samim tim i do svoje terapije. Evo, mali Novosađanin Dušan, uskoro, nadamo se, u februaru, konačno prvo dete u Srbiji koje će dobiti tu terapiju protiv Batenove bolesti. To je ono što će nama omogućiti da pokušamo da nađemo svoj mir posle toliko godina. Da, to je jako bitno. Vi ste predstavili zakon o Evropskom parlamentu koji je taj pravnjak prepoznao kao najbolje rešenje dijagnostike retkih bolesti. Znate kako, ZOIN zakon ima sve na jednom mestu. Dakle, tu je i ta dijagnoza, ali tu je i prenatalna dijagnostika, tu je dijagnostika ostalih članova porodice, što je veoma bitno, jer u stvari ta preventiva je najbolji tip lečenja. I tu je preimplantaciona genetska dijagnostika. Dakle, to je šansa za naše porodice koje imaju ili su imale obolelog člana da dobiju zdravo dete. Dakle, bez rizika od ponovnog rađanja bolesnog deteta, što je naravno jako bitna stvar. Dakle, ZOIN zakon je toliko kompaktan i to se njima dopalo. Oni imaju sve to rešeno, ali po raznim nekim pravilnicima. Međutim, tamo se pravilnici poštuju. Kod nas to malo drugačije ide, zato je uveden zakon koji naravno mora da se poštuje i poštuje se, na što smo mi veoma ponosni. Njima se dopala ta kompaktnost i celovitost ZOIN-og zakona gde je sve na jednom mestu. I zato su odlučili da ZOIN zakon bude prosto osnova za rešenje problematike retkih bolesti u Evropi. Da pojasnimo za one koji ne znaju, suština ZOIN-og zakona je da ukoliko se dijagnoza ne uspostavi kod nas u roku od 6 meseci, da se uzorak šalje u inostranstvo. Tako je, u te inostrane laboratorije koje mogu da ustanove tačnu dijagnozu. To je samo jedan od 4 segmenta ZOIN-og zakona. Rekli smo, dakle, preimplantaciona genetska dijagnostika. Dakle, sledeći segment je prenatalna dijagnostika i dijagnostika članova potencijalnih nosioca tog patološkog gena u porodici. Dakle, da se vidi stanje u porodici ko je nosilac i kada nosilac želi da zasnuje svoju porodicu, da se dalje testira supružnik i tako dalje. A da li ste svesni da ste to radili pravu stvar? Potpuno.
i jako veliku stvar. Da. Potpuno. Svaki dan, svako novo dijagnostifikovano dete na vreme i spašen život je meni vrlo jasan znak. Da li ima prostora da se još nešto uradi? Uvek, uvek. Mi i sada u udruženju imamo decu koja i dalje tragaju za svojom dijagnozom. Mislim, put do dijagnoze nije lak i ne može se ustanoviti brzo zato što su u pitanju retke bolesti. Dakle, mi imamo slučajevi da se uzorak pošalje u inostranstvo, da se ne dobije ta dijagnoza i da moramo opet iz početka ceo proces da se radi. Dakle, ta deca, dok ne nađu svoju dijagnozu, njima treba, naravno, omogućiti dostojanstvenu negu i dostojanstven život. Dakle, ta enteralna hrana na koju oni imaju pravo, treba da im se omogući. Država to ne obezbeđuje dok se ne dođe do dijagnoze. I tako se roditelj nađe u tom takozvanom začaranom krugu koji nema kraja. Mi kao udruženje smo tu da jednostavno njima pružimo podršku u medicinskim aparatima, dakle koncentratori kiseonika, aspiratori, enteralna hrana, invalidska kolica i tako dalje, na što oni nemaju pravo dok ne nađu svoju dijagnozu, dok ne dobiju dijagnozu. I za kraj imate još nešto da... Jeste. I u kontekstu toga ja bih želela da najavim jedan humanitarni događaj koji nama ispunjava srce zato što su u pitanju mladi ljudi, studenti Departmana za geografiju, hotelijerstvo i turizam Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Oni organizuju 7. februara ove godine u 19:30 uveče u restoranu Ribarac, humanitarno veče, koje je tematski organizovano u pitanju srednjovekovna Srbija, ali ceo prihod ide našem udruženju i to je zaista nešto zaista divno kada vidite da postoje mladi ljudi koji se bave i tim stvarima. I ako dozvolite, ja bih samo broj telefona na koji mogu ulaznice da se rezervišu. 064-51-50799. To sam od njih dobila zadatak i puno pozdrava za njih. Veoma su se angažovali i od srca hvala. Hvala vam. Kad god su humanitarne teme u pitanju, tu smo. Hvala vam puno. Hvala vam na stvarno.